Naše prve dve današnje sagovornice dolaze sa Departmana za arhitekturu, vanredna profesorka doktorka Grozdana Šišović i doktorka Maja Dragišić, docent. Pored akademskog rada, Grozdana i Maja imaju i svoje privatne prakse, učestvuju na brojnim arhitektonskim konkursima i upravo smo ih iz tog razloga danas pozvali kako bismo zajedno sa studentima prodiskutovali na temu pod nazivom Arhitekti između akademije i prakse. Nešto kasnije priključit će nam se i vanredna profesorka doktorka Ljiljana Đukanović. Ja bih sada krenuo sa temom prvih koraka koji su uvek svima najteži. Na sinoćnoj radionici mi smo dosta pričali, evo ispred mene sede studenti, dosta smo pričali o tim prvih koracima i to ih je najviše nekako zanimalo. Šta mogu da očekuju kad izađu sa fakulteta? Pa ajde ovako prvo da vas pitam, kako su vaše iskustva na prelasku iz fakulteta u praksu? Kako ste se osjećali kada ste izašli na tržište i da li su vaša znanja tada naišla na potvrdu ili ste naišli na neku vrstu, neću kažem obezvređivanja, ali na neku vrstu pritiska da se dokažete što je pre moguće starim kolegama? Grozdana? Samo malo priđite mikrofonu. Da, slobodno, još bliže. Možete da primaknete. Prvo da se zahvalim na pozivu. Drago mi je da učestvujem na ovoj radionici. Mislim da je ovaj vid komunikacije između studenta i profesora nešto što nam nedostaje na fakultetu. Ovakve situacije koje su van onih formalnih situacija u nastavi, gde smo mi sa jedne strane, vi sa druge, govorimo o unapred dogovorenim temama vezanim za naše projekte. Naravno, širimo teme u svim pravcima, razgovaramo i o ovim današnjim, ali ovaj razgovor danas je prilika da, kao što sam shvatila, možda i sami studenti malo vežbaju komunikaciju u ovako nekim formalnim situacijama izvan studija. I da evo podelimo neke onako možda ličnije stvari. Tako je. Ovo što ste me pitali je prilično lično pitanje za mene. Jest. Nema nekog posebnog uvoda koji bi možda rekao studentima šta sve predstavlja tu neku praksu i majinu i moju. Ne znam koliko studenti znaju, koliko ne znaju. Ja mogu da kažem, evo, za sebe, pa može i Maja da, za sebe. Da. Evo, ja sam diplomirala pre 21 godinu. Možda se ne vidi ovako na meni, ali... ne vidi se. Da. U ovom periodu do sad, prošla sam razne te stepenice od ovih prvih početnih koraka za koje me pitate, pa do nekog relativno skorog, nakon toga i osamostaljivanja u smislu osnivanja sobstvenog biroa, partnerski naravno, sa mojim partnerom Dejanom Milanovićem i pre toga sa drugim kolegama. I sve te stepenice, svaki taj korak, bilo je puno tih stepenica, puno tih postepenih koraka, mislim da su jako značajne za moju karijeru, ako o njoj pričamo. Ta prva, kako se prelazi sa fakulteta u praksu, je počela već na fakultetu. U vreme kad sam ja studirala, studiralo se malo drugačije i malo duže. Tako da smo mi koji smo bili za to zainteresovani počinjali da se uključujemo u rad biroa i rad arhitekata profesionalnih kao ispomoć, neka vrsta prve prakse, već negde na četvrtoj i na petoj godini. Što i danas vidim među studentima da je postala praksa ponovo, ali to je bio stvarno ozbiljan rad. Jel? Tako da ja sam imala sreću da me pozove moj tadašnji profesor Milan Lojanica, da sarađujem na nekim projektima. Pored toga što sam počela da radim kao demonstrator u nastavi, krenula sam da radim i na projektima koji su radili profesor Milan i profesor, naš sadašnji dekan Vlada Lojanica. I to su mi iskreno bila prva iskustva. Bilo je još nekih saradnji sa još nekim drugim profesorima, tako da je to sve zajedno trajalo možda nekih godinu i po dve, gde vi kad, u situaciji kad ste diplomirali, već ste imali priliku da ste prošli kroz dosta projekata i to na različite načine. Negde ste učestvovali na konkursu, negde ste
pomagali da se završi neka projektna dokumentacija, negde ste pravili neku maketu, negde ste učestvovali od početka na konceptualnom rešenju, ako je bila takva situacija da je moglo. Tako da su ta prva iskustva mene bila apsolutno dragocena. Ovo što pitate da li je neko omalovažavao, obezvređivao znanje i to, ja nisam imala tih iskustava, ali mi se čini ton ovog pitanja da je nekako prilično ovo vremenski, u smislu vezan je za, ja to čujem od studenata, vezan je za nešto generacijski tu ima. I čini mi se da sam to više puta čula od naših studenata, da se oni boje sad kad krenu u praksu, evo pričam vama, da se vi bojite sad da će to neko da prepozna, da ste vi nešto naučili i da nešto niste naučili. Iz moje lične perspektive, pitali ste me za lično iskustvo, ja kada sam bila to pred kraj i kada sam završila, apsolutno nisam imala strah da će neko da me omalovažava. Ja sam znala da sam ja na nuli. Znači da je to ta moja početna pozicija, nulta pozicija. Podrazumeva se da ne znam i da ću da učim i da baš zato biram te saradnje. U jednom trenutku dođete u situaciju i da birate saradnje. Ako vas pozovu na jedno, drugo, treće mesto, ako vam kaže, ne znam, neki rođak, kum, ima posao, znate, u onoj državnoj firmi, meni je to bilo tada, samo da pobegnem od tih poslova, samo da idem negde gde je dinamično, gde je atraktivno, gde su savremeni projekti, gde su dokazani projektanti. Molim? Vam bio problem da volontirate? Ne, nije mi bio problem da volontiram i dugo godina se nisam setila da pitam za stalno zaposlenje. To hoću da kažem. Vremena su se promenila. Ne kažem da tako treba, ne kažem da je to ispravno. Jasne. Nego jednostavno se shvatalo i mislim da je to neka univerzalna istina. Da tih prvih nekoliko godina, možda zvuči grozno, ali jeste istina, tih prvih nekoliko godina više te prakse koriste vama nego što vi koristite tom birovu. Mm-hmm. Verujte. Ajo, vi? Pa, evo, sad se ja da dovezujem na tu istu temu. Mislim, pre svega bih se zahvalila stvarno na pozivu i nadovezala bih se i na tu konstataciju da su nam ove vrste razgovora stvarno važne za sve učesnike zapravo u razgovoru. E sad, ako pričamo o tim prvim, onim nultim iskustvima, ja zapravo nisam čak sigurna ni koliko je moje, ako, sad je ovo isto vrlo lično, ali koliko je to lično iskustvo pohvalno za našu školu, u stvari. Zato što ja sam takođe studirala po prethodnom programu, kako se studiralo, imali ste jednu vrstu, čini mi se možda malo veće slobode u organizaciji studiranja. Imali ste nekakav obavezni program koji vam je obezbeđivao da prelazite na sledeće godine studija, ali tako mogli ste vi, mislim, u odnosu na nekakvu današnju strukturu, čini mi se, studiranja koja je vrlo jasna. Ovo je bilo nekako malo šire u smislu da ste mogli sami da na neki način organizujete to vreme. E sad, ono što se dogodilo, dogodilo se u stvari da sam sa nekom grupom svojih prijatelja, mislim, sa fakulteta, sa godine, u stvari počela da radim konkurs. Mislim da je to bio samo jedan, u stvari, konkurs. Nas je bilo strašno mnogo u tom timu, bilo nas je 10, na primjer. Mislim, taj konkurs se nije posebno slavno završio, ali u stvari završio se mnogo slavnije toliko što je jedan mali broj nas u stvari ostao nekako posvećen nekom zajedničkom radu. To eto, bukvalno mogu tako da definišem. Onda se desila situacija, u stvari, da smo mi nekako posredno, u stvari, znali jednog starijeg arhitektu, mislim, izuzetnog arhitektu, Aleksandar Đorđević se zove, on je bio glavni projektant u jednoj velikoj projektantskoj firmi, i kroz taj kontakt, u stvari, smo, mislim da je to bila, recimo, treća godina fakulteta, da smo mi bili na trećoj godini fakulteta, on nam je dao priliku, mislim, zapravo, sad iz ove perspektive kad gledamo, on je imao nekakav svoj pozivni konkurs na koji je bio pozvan i tako dalje, on nam je dao neku priliku ako želimo sa njim na tome da učestvujemo. Mislim, ja sada iz ove perspektive i dalje ovako deluje to nevjerovatno čudno. Mislim, sve što se desilo posle tog konkursa, to je bio konkurs za jedan stambeni objekat u Novom Sadu. Nas troje, u stvari, smo
zapravo to rešili da radimo. Pre svega sa idejom da ćemo mi tu nekako malo da učestvujemo, onda se ispostavilo da smo mi to onako vrlo ozbiljno crtali, mi smo nešto predložili, neko rešenje. Mislim, u ovom trenutku nisam sigurna ni da bih baš mogla da garantujem ni za kvalitet tog rešenja, kamoli nešto više od toga. Međutim, to je nekako prošlo. Mislim, sad, kad kažem nekako prošlo, onako deluje kao da je to sad jedan nekakav neverovatan sticaj okolnosti, ali prosto taj projekat je krenuo u neke dalje faze. E sad, hoću samo da kažem da ta razlika možda u studiranju, odnosno u raspolaganju nekim slobodnim vremenom, je nama omogućila da se mi naredne, nas troje, u stvari naredne, na primjer, dve godine, recimo, intenzivno bavimo tim projektom. To je trajalo dve godine, pre svega iz našeg potpunog neiskustva. S druge strane, to i jesu neke vremenske odrednice kada nešto projektujete, pa to prolazi kroz različite faze, pa se kasnije realizuje i tako dalje. To su neki dosta dugački vremenski periodi. Mi smo nekako uspeli da sve to vreme i dalje budemo studenti ovog fakulteta, zato kažem, ovo možda ne ide u prilog ovoj organizaciji našeg fakulteta, ali kad se sve to završilo i kad se ceo taj posao završio, mi smo se regularno vratili na fakultet sa još uvek nekih, ne znam, u to vreme, recimo desetak i od toga nekih vrlo ozbiljnih ispita koje treba da položimo. Onda se desila neka potpuno interesantna situacija za nas, a to je da je ta kuća kao dobila i neke nagrade i tako dalje, gde smo mi dalje, sam ja stajala ovde na hodniku i tresla se da ću položiti sad neki ispit ili ne, ali u stvari, eto, prosto je nekako tako izgledao taj početak. E sad, da kažemo, to se tako se desilo. Posle toga više u stvari nije bilo tog prelaska iz škole u praksu. Odnosno, ja ga više nikada, kroz različite faze kroz koje je sad nekako posao prolazio, ali nisam više imala taj trenutak kada sam zaista ostala na nekoj vetrometini i kao pitala se, a šta ću sada sutra da radim i gde ću da se zaposlim i kako će to da izgleda. I mislim, nekako mi se čini da je da je to gotovo jedan luksuz, odnosno ta vrsta udobnosti da ste potpuno svesni da ste već u tom poslu, nekako. I da, mislim da ne moram da odgovaram uopšte na pitanje oko toga kao da li sam imala i osetila neku vrstu obezvređivanja svog rada. Mislim, neko mi je dao takvu priliku koja je potpuno neverovatna, tako da, mislim, to je moja životna prilika, hoću kažem to. Nikad znači, više niko nije pokazao. Znači, te prve, kako da kažem, sudare sa praksom se shvatili kao jednu vrstu izazova, gde ste u stvari gledali da testirate sebe i svoje mogućnosti u nekom timskom okruženju. Da li je to bilo u radu sa nekim starijim mentorom ili je to bilo sa nekim drugarima, s nekom ekipom s kojom se rade konkursi. A ovo sam vas pitao za omalovažavanje zato što često se u zadnje vreme komentariše neko u našoj stručnoj javnosti da studenti kad izađu s fakulteta pa kao nemaju dovoljno znanja. Mi to, na primjer, meni lično nikad nije bilo jasno. Ja sam uvek smatrao da nešto znam. Bio sam svestan koliko ne znam i pretpostavljao u stvari koliko to moje neznanje ide, ali smatrao sam da me je fakultet dao jednu vrstu alata da razmišljam, da sam savladao neki određeni proces, da sam savladao neke određene vještine i alate i da ja sad to mogu sigurno da upotrebim nekako na tom poslu, kako god, i da to nešto vredi. E sad, moje pitanje je za šta vi mislite da nas u stvari sprema, za šta vi mislite da nas sprema suštinski arhitektonski fakultet? Da li je to savladavanje procesa, da li je u stvari suština kritičko razmišljanje ili konkretne veštine? Ali pre nego što odgovorite, ja ću da pozovem profesorku Ljiljanu Ćukanović da nas se pridruži, pošto je stigla, imala je obaveze neke. Profesorka, čuli ste i vi pitanje, tako da evo možete i vi prvi možda da odgovorite. Izvolite, dobar dan. Evo, samo kratko ću da predstavim profesorku.
profesorka Ljiljana Đukanović sa Departmana za arhitektonske tehnologije nam se pridružila. Svoje naučno interesovanje usmerava ka oblastima tehnologije građenja sa stanovišta istorijskih i savremenih konstrukcija, energetske efikasnosti i unapređenja stambenog fonda u cilju poboljšanja uslova komfora. Evo, čuli ste pitanje. Šta mislite, znači, da ponovim, zašto nas u stvari sprema fakultet s obzirom da nam fali to iskustvo, da nam fali ta praksa? Šta je ono što on nama daje da mi možemo da savladamo te izazove? Šta je ta krucijalna neka vrednost, ako možemo jednu da izvadimo? Vjerojatno ih ima više. To da vam kažem, ja mislim da fakultet onako sveobuhvatno priprema studente za sve ono što ih čeka u praksi. E sad, naravno da ima i tih nekakvih nepoznanica koje sama praksa na neki način nameće, ali smatram da je to potpuno normalno i svi smo kroz to prošli i prosto to je jedan proces koji je nešto što je potpuno normalna stvar. Da vi učite i dalje, da nastavljate dalje, da produbljujete znanje i da se prilagođavate sada drugačijim specifičnim uslovima. Tako da mislim da studenti zaista dobijaju jednu veliku širinu, da dobijaju dovoljno znanja, ukoliko su naravno i na studijama dali sve od sebe i ozbiljno shvatili studije, da mogu da se snađu u svim okolnostima. To je zaista moje mišljenje. Grozdana, vi? Se slažem. Čujem ja te komentare, ovo što pišete, da je stručna javnost komentarisala, komentariše to. I ne slažem se uopšte. Bez obzira na ovo što sam malo pre rekla, da prvih nekoliko godina moj subjektivni osjećaj bio, i ja verujem u to da je to stvarno tako, mlad čovek kada izađe sa fakulteta, i mislim da se to ne odnosi samo na naš fakultet, i krene u tu praksu za koju se pripremao, stvarno prvih nekoliko godina je prelomno da kroz što izazovnije projekte prođe, da što više praktičnih stvari nauči zbog pre svega neke svoje sigurnosti, a i s druge strane da jednostavno nadogradi samo taj deo koji nedostaje nekakvog stavljanja u kontekst celog tog znanja i njegovog unapređivanja. I to je uvek tako bilo. To što sad pričaju za naše studente zlonamerno, Bolonja nas je upropastila, ja se ne slažem, moja iskustva nisu takva. Kroz naš studio je prošlo poslednjih 10 godina izvestan broj studenta na praksi posle 3. godine ili posle 4. jedno vreme, posle 5. jedno vreme. Ja nemam to takva loša iskustva i mislim da dobri studenti, naši studenti i prosečni i dobri, ne govorimo o onima što se jedva provuku, a možeš, kroz arhitektonski fakultet, iskreno rečeno, možeš i da se provučeš, jel tako? O njima ne govorimo, pričamo o ovome što je neki, ajde kažemo, proizvod nakon dobro prođenog programa arhitektonskog fakulteta i to je sasvim jedno znanje koje je apsolutno primenljivo. Majo, šta je to znanje? Kako bismo mogli preciznije da ga odredimo? Da li se to odnosi na neko kritičko promišljanje u smislu sagledavanja problema i kasnije dolaska do nekog rešenja? Ili je to jednostavno savladavanje nekih procesa na studio projektu? Gde mi usvajamo to znanje, na koji način i kako, na koji način je to znanje specifično baš za arhitektonski fakultet? Čini mi se da u suštini koja je to vrsta znanja i na koji način mi sad, odnosno studenti u stvari savladavaju nekakve uslovno rečeno veštine boravkom na ovom fakultetu i prolaskom kroz sve te studijske programe. Mislim, malo je sad vezano i za to pitanje zašto nas sprema. Mislim, fakultet nas sprema u suštini za ono zašto mi želimo da budemo spremni, mislim da tako kažem, jer različiti su, arhitektura ima jednu određenu širinu i to mi svi znamo i verujem i da sad studenti koji, mislim i vi koji ste tu, takođe već sada osjećate nekakvu širinu koju ovaj fakultet pruža. I sad u tom smislu da koja će biti vaša neko krajnje opredeljenje, šta ćete zapravo raditi, da li ćete se zaista baviti projektovanjem, sedeti i crtati negde u nekom birovu ili ćete se baviti nekom potpuno drugim poslom, to je sad ono što je potpuno lično i za svakog od nas nekako je neka vrsta sobstvenog opredeljenja. Tako da, čini mi se da fakultet može da vas spremi za sve to, da vam da neke osnove svake vrste i promišljenja i zanata, ajde da to tako nazovemo, a
u kom ćete pravcu otići i na koju stranu i kako ćete artikulisati to svoje znanje, to već zavisi zaista od nekih sobstvenih afiniteta. Afiniteta, da, apsolutno. Da. Da li neko od ekipe ima neko pitanje? Evo sad ja gledam u studente. Da li vas je nešto ovde isprovociralo da pitate, da uskočite, da dođete slobodno. Predstavite se kratko, ko ste, šta studirate i... Dobar dan, ja sam Sofija Đurđević i sad sam upisala prvu godinu osnovnih akademskih studija. Moje pitanje je da li i sad po ovom Bolonja sistemu mislite da, ja sam bar stakla utisak, da ste vi nekako organski uplovili u praksu. Da li je i sada po ovom sistemu to moguće, po vašem mišljenju? Mene pitate, jeste. Da. Uh-huh. Ja sam tu da branim. Da branim program. Šalim se. Pa da, da li je, na primjer, naš fakultet je specifičan, evo da se dopunim, to je dobro pitanje, bilo jako. Na našem fakultetu mi smo imali neku praksu, ali to obično je nekako uglavljeno između, pa neko to odradi nedelju, neko uspe, da. Kao ja da razučim ceo semestar. Da. Da li mi možda, kao na nekim inostranim fakultetima, koliko sam upoznao ljude i čuo, treba jednostavno napravimo neku pauzu. Kao, otišao sam na praksu, radio sam godinu dana, video sam malo i sad bih ja možda da vidim šta bih dalje studirao, u kom pravcu bi nastavio na master. To je jedan drugi model. Mm-hmm. Ali ovo što Maja kaže, mislim, vi ako ste upisali osnovne studije pa idete posle na master, vi imate mogućnost da napravite pauzu. Jel? Niko vas ne tera da sledeće godine odmah upišete master. Možete da pokušate da potražite praksu, da radite u praksi. Mm-hmm. Mislim da to nije loš put. Naš je program takav da ne zahteva takav prekid. Mi na trećoj godini studija imamo tu obaveznu praksu koja je relativno kratka. Ona je, koliko se sećam, 3 nedelje nešto, je li tako? Da, da. Dakle, 3 nedelje u nekom birovu gde vi, eto, treba malo da vidite kako stvari iznutra funkcioniše. Za te 3 nedelje teško da možete nešto ozbiljno, je li, da pokupite od nekog znanja, ali eto, imate nekakav uvid šta bi vas čekalo u određenoj situaciji, u određenoj vrsti projektnog biroa ili na gradilištu i tako, eto, čisto malo da onjušite. Konkretno, ovo što je koleginica pitala, dakle, pazite, 5 godina studija arhitekture, to je nekako svetski univerzalna stvar, jel da? 5 godina vas priprema za praksu i 5 godina plus onih 2-3 godine rada u praksi vas osposobljava da legitimiše da tražite licencu, jel? Dakle, to je neka stvar koja je prošla iskustvenu proveru dugi niz decenija, kako bih vam rekla. Dakle, ta reforma, kad smo već nekako se uhvatili da pričamo o Bolonjima, da je reforma bila pre dosta godina i mi smo već stigli da napravimo reformu reforme i da unapredimo sistem. Ja mislim, sa našim programima, ako se opredelite, jel, put master iz arhitekture, master iz tehnologija, a imate za cilj, na primjer, da postanete arhitekta, licencirani projektant za određeno vreme, ne treba da imate sumnju da ćete biti spremni. A naročito ako vas ta, kako bih vam rekla, ta volja za taj posao, jel, i ta ljubav prema poslu, već tokom studija natera da krenete polako i u te konkurse i u ovakve jedne, ne znam, radionice, na primjer, kao što je ova, i u sve neke druge vrste van nastavnih aktivnosti. Vi ste prva godina, pa možda i ne znate šta sve postoji, ali mislim da je to jako, jako korisno za studente koji imaju energiju da čak i pored onog dosta napornog rada za redovan nastavni program i studio, da ulože još neki dodatni napor, da urade i neki studentski konkurs, da se priključe možda nekom timu i za pravi konkurs, profesionalni. Mm-hmm. To su dragocena iskustva. I to je, kako bih vam rekla, nešto što je uobičajena praksa. Da ne čekate, ja sad kad dobijem diplomu pa ću da se prijavim na biro, pa ću da krenem. Nema čekanja. Da. Čim vidite priliku, grabite priliku. Pa dobro, dosta studenata i radi toko mastera, zato što je master i prilagođen u stvari da vi možete i da radite. Nastava je mahom posle podne,
Tako da, u suštini, vi već tada možete na neki način da se okrenete praksi, mada ja to ne savjetujem mojim studentima, moram da priznam, iz prostog razloga što smatram da treba da iskoriste ovo vreme za sve ono što kao student mogu da steknu i na fakultetu i u nekakvoj praksi koja je namenjena studentima. Vi imate čitav niz radionica, nekakvih aktivnosti preko leta koje su baš namenjene studentima. Međutim, studenti u manjem broju odgovaraju na to. I to je ono što je za mene iznenađujuće. Znate, imate čitav niz nekakvih evropskih projekata koji su vrlo interesantni, gde čak imate i uslove odlične za rad, ali ipak jedan mali broj studenta aplicira za to. Mislim da je problem i na neki način neobaveštenost i prosto nekako, kako bih rekla, strah od svega toga da li će uspeti da se dokažu na pravi način, ali zaista vam se nudi puno, puno toga. I mislim da treba kao student da se usavršavate u svim tim studentskim veštinama koje su važne. Znači da se obučite u svim programima kojima treba, da naučite što je moguće više, da iskoristite to vreme za ono što vam se posle ne nudi i nije vam opcija. Evo imamo još jedno pitanje. Dobar dan, moje ime je Jevica Mandić i ja sam upisala trenutno prvu godinu mastera akademskih studija na modulu arhitektura. Pošto je profesorka Ljilja Đukanović upravo spomenula evropske radionice tokom leta, zanima me da li biste mogle da nekako uporedite te strane prakse i generalno strane radionice sa našim koji se dešavaju i po cijeloj teritoriji Srbije i generalno na našem fakultetu. Kakve su razlike u vašim očima, šta mislite šta je bolje za studente i da li ima neka paralela koja može da se povuče? Pa znate šta, ja sam evo imala, slala sam studente da idu na jednu evropsku radionicu koja se zove European Heritage Volunteers. I svake godine ja na neki način to reklamiram svojim studentima zato što radim na predmetu koji se bavi evolucijama tehnika građenja u prošlosti i onda mi je to nekako kompatibilno sa čitavom ovom pričom. Imaju jako lepe iskustva iz prostog razloga, pre svega što je to radionica koja okuplja studente iz celog sveta. I to je već za sve vas izuzetno dragoceno, prosto da se sretnete, da razmenite nekako iskustva. A drugo, to je vrlo lepo osmišljeno, jer imate čitav niz kako predavanja, tako i bukvalno manuelnog rada gde direktno ste uključeni u proces obnove i time na neki način, ajde da kažem tako, i provežbavate ono što ste učili u školi. Tako da mislim da je to onako jedna interesantna praksa koja može studentima da bude vrlo, vrlo na neki način od koristi. Proces apliciranja nije uopšte kompleksan, ali to je nešto što na neki način odbija studente. Znate, ono, čim vide, jao, moram da napišem CV, jao, motivacijono pismo, jao, to je strašno, a u suštini to je sve nekakva, kako bih rekla, formalnost koja jednostavno ide ka tom cilju da vi budete primljeni, a ne da ne budete primljeni. Ja bih rekao da je to malo i test za to koliko ti stvarno to želiš. Upravo to. Evo ja kad sam pravio za radionicu prijavu, namjerno sam stavio 3-4 pitanja, čak sam hteo da stavim i više, ali mi ideja nije dozvolio. Ali hteo sam da otežam na početku, da vidim stvarno ko su ljudi koji... Da, koliko im je stalo i koliko su spremni da odvoje vreme. Tako da, ne znam ja šta vi mislite... Ovo što smo pričali, ovaj organski prelaz, da li je bolje paralelno nekako to preklopiti ili napraviti taj neki, kako kažem, pauzu i ono, otići 2 godine, skroz se posvetiti praksi? Nisam sigurna da ima nekog tačnog ili netačnog odgovora. Jeste. To je potpuno ovako, i to je, čini mi se, neka krajnje individualna stvar. Sad, ako se vratimo na moje neko sasvim lično iskustvo, ja sam i dalje stanovišta da je meni taj nekako značajan rad u praksi tokom studiranja u stvari potpuno, ajde da kažemo, zamaglio taj trenutak nekakvog velikog završetka i nekih strašno velikih očekivanja od prakse, od života, od ne znam, svega što će biti različito onog trenutka kad se taj fakultet završi. Mislim, to se prosto nije desilo i za mene, mislim, za moj sklop je to bilo više nego dobro, jer prosto nisam imala tu vrstu nekih turbulencija koje bi sad doveli do nekakvih silnih velikih premišljenja. Čini mi se da zapravo danas studenti takođe da to nema nikakve
velike veze sa Bolonjom, odnosno da studenti apsolutno na master studijama, mislim, bar i iskustvo moje u radu sa studentima na master studijama, da u stvari jedan dosta veliki broj njih u stvari radi. Jedan deo studenta radi kako u nekim praksama, odnosno u nekim birojima koji su ovde. Postoji i veliki broj platformi sada preko kojih studenti nalaze različite mogućnosti za nalaženje posla, mislim i to klasičnog arhitektonskog posla, tako da jedan deo studenta nekako pribegava i tome, odnosno da se malo oproba u praksi čak i samostalno za vreme studiranja, znači ne u okviru nekakvih biroa, tako da tu sad različitih mogućnosti ima. Mislim da ne kažem da naravno su konkursi uvek nekako ta izuzovna stvar i da svi vole na neki način. Ali te mogućnosti, izvinite što sprekiram, isto zavise od tržišta. Znači koliko je tržište, koliko su biroji, studiji spremni, imaju razumevanja za obaveze studenata na fakultetu, jer ja znam iz svog ličnog iskustva da mi uvek trpela jedna stvar. Evo što kaže profesorka Ljiljana, meni je trpeo studio taj semestar kad sam radio praksu, ali dobro, to je možda sad i moja neka nesposobnost da uskladim te dve stvari. Tako da, pitanje je i za praksu. Evo, vi imate privatne prakse, pa nam recite kako, kada vam dolaze studenti, da li je bilo uopšte slučajeva da dođe neki student sa mastera ili čak sa osnovnih studija i kaže ja hoću da radim, i kako vi onda napravite dogovor oko njegovog rada, s obzirom da je toliko zauzet, da ne može baš full time da bude možda posvećen tom poslu? Da. Pa, pretežno smo se dogovarali o saradnji na projektu, po projektu, jel? Mm-hmm. Uključenje u rad na nekom konkursu ili na nekom mm-hmm. projektu. Mm-hmm. Malte ne preslika na moja iskustva studentska, jel? Zašto da, mislim, apsolutno morate da imate razumevanje, ne može drugačije da funkcioniš. Znači, i to ste apsolutno u pravu. Dakle, taj poslodavac pod navodnicima ili bez navodnika, treba da ima svest o dobrobiti studenta, jel, i o tome da on može da pruži onoliko koliko može da pruži, jel, i vremenski i u smislu energije i tako dalje. Sad možda zavisi od biroa do biroa, naravno da nemaju svi razumevanja za to i naravno da ne odgovara svakome da sarađuju sa studentima, ali veliki broj biroa, nemojte mm-hmm. da vas to beshrabri, veliki broj biroa ima tu fleksibilnost. Mi smo ipak arhitekti, nismo advokati, nismo zubari, nismo tako da... Da, treba probati, treba se prijaviti jednostavno pa da vidite na kraju krajeva. Treba biti iskren, mada kad si mlad ne znaš baš ni da proceniš koliko možeš, hoćeš da se dokažeš uvek više. Ali sad im to možda lepo vertira za ovu jednu temu o konkursima, nekoliko puta smo ih spomenuli. Mislim, to je za nas arhitekte velika, velika tema. I mi smo kroz podcast to dosta ovako, kako da kažem, forsirali tu temu i raspravljali o njoj. Rekli ste da ste učestvovali na konkursima, ali zašto su oni važni konkretno? Evo, sad smo pričali, ok, tu se kupi neko iskustvo, imaš prilike, radiš na nekim idejama, projektima koje su samo tvoje ili od tvog tima. Ali šta nam još daje, odnosno ajde da pitam lično ovako, šta je vama dao arhitektonski konkurs? Zašto ste vi to radili i da li dalje radite konkurse? Evo može Maja prvo, pa ćemo da obrnemo krug. Pa da, počela sam nekako da ozbiljno radim konkurse u tom studentskom periodu. Nastavila sam da ih radim nakon završetka fakulteta i onako, nizao se jedan veliki broj neuspeha na tim konkursima. Tako reći, nikad ništa nismo dobili. I to je unelo jednu ovako malo deprimirajuću notu u neki početak bavljenja tom konkursnom praksom, zato što u stvari nam uopšte negde nije bilo jasno. Ja sad kad govorim mi, mislim pre svega na svog kolegu i druga sa kojim sam studirala i sa kojim sam kasnije otvorila biro. I onako, nije nam bilo u potpunosti jasno ni gde grešimo, ni šta je tačno problem, ni kako do toga dolazi i tako. Ali smo mi dalje nekako nastavljali da učestvujemo na konkursima, ne konstantno, ali i jednim određenim tempom. E sad, hoću da kažem isto da je konkursna praksa u tom smislu jedna, takođe jedan trening.
Mislim, isto kao i svaka druga vrsta nekako treninga. E sad, za razliku od nekakvih poslova sa kojima se susretnete ili ih neko traži od vas, konkursi su nekako kao neka javna nadmetanja i čini mi se da je pitanje učestvovanja i razloga za učestvovanje na konkursu mnogo više pitanje toga da li želite nešto da kažete na određenu temu nego samog takmičenja. Odnosno sad kad se vratim unazad na te raznorazne neuspehe na konkursima, u konkursnoj praksi, u stvari mi se čini da to što nas je sve vreme motivisalo da ih radimo jeste u stvari pa jedna određena želja da vidite neku temu i imate neku potrebu da nešto kažete kroz arhitektonski jezik i ono što je nama nekako imanentno. Vremenom su se dešavali i neki uspesi na tim konkursima, ne mogu da kažem, mislim, nije da baš sve bilo potpuno neuspešno i debakl, ali puno smo ih radili i puno smo na njima učili. Tu se uči mnogo toga, mislim, uči se pre svega, posebno ako radite u timu, a gotovo izvesno je da ćete konkurs raditi u timu. Dosta je teško da vi sad jedan konkurs možete da sednete sami, da smislite sami, da nacrtate, sve ćete sami da spakujete i da ga pošaljete. Mislim, skoro da ne znam nikoga ko to može da izvede. Što znači da vi imate jedan neminovno jednu timsku saradnju, ako je ona još i autorska, onda vas to trenira na mnogo nivoa. Mislim, onda baš morate dobro da se vežbate kako tu ideju artikulišete i kako ona može da opstane uopšte i kuda to na kraju vodi. Tako da, onda u jednom trenutku onako, čovjek baš da voli taj period rada na konkursu, iako je turbulentan. Lepo. Krozana, kako je vaš početak izgledao? Je li bilo uzletna, jeste poleteli ili je bilo isto ovako kao ajn slučaj. Da, pa mislim da nema univerzalnog iskustva sa konkursima. Da, to, da. Apsolutno. Da. I nema, mislim, ni univerzalnog odgovora na ovo pitanje. Sad, koliko su oni bitni, kome, kako, za razvoj i tako. Ja poznam arhitekte koji ne podnose konkurse i javno govore da nikad nijedan konkurs nisu radili. Zašto? Jer ne žele da rade neplaćeno. Da. To je stav. Ne želim neplaćeno da povučem nijednu liniju. Moram priznati da je to mene dosta dugo mučilo u jednom trenutku. Mislim da se sprejelo kasnije suoči s tim. Ja sam igrom slučaja, vi to možda ne znate, doktorirala na temi konkursa. Da. Razvoja tog konkursne prakse u našoj sredini. I tako da, pitali ste me pogrešno pitanje, sad ja to mogu pričam satima, ali pošto imam još 5 minuta, onda ne mogu. A iz ličnog ugla, lično iskustvo, ako vas interesuje, dakle, naš studio React, on je nastao zahvaljujući konkursima, to mogu da kažem otvoreno. Da nismo radili toliko konkursa, da nismo bili u tom periodu kad smo registrovali firmu zvanično na kraju, da nismo bili toliko uspešni, verovatno se to ne bi tad desilo, nego nekad kasnije. A počeli smo jako rano, kao Maja što je pomenula. Dakle, već na fakultetu, sad pričamo sa studentima, jel, studentska radionica, pa preporuka. Jel, ako neko sebe vidi već posle fakulteta kao neko ko se probija na arhitektonsku scenu, ko želi da zauzme neku poziciju, da se isproba, da postane samostalan projektant, nije nemoguće. Veliki je broj ljudi koji su i tako uspeli bez nekog dugačkog rada i prakse u drugim biroima. Pazite, to je moguće. Naravno, radi se paralelno sve. Naš dan traje 48 sati. Ali ako imate takvu ambiciju, što pre nađite tim i krenite da radite konkurse. Ovo Majino iskustvo. Dakle, to je bio i naš. Mi smo taj React osnovali kao grupu arhitekata, bili smo studenti. Sad ću vam kažem, frapirat ćete se, 98. Znači, 4 godine prije mog diplomiranja, kad smo radili prvi konkurs zajedno, Dejan Srđan, Ivica Nikolić i ja. Eto, tad smo radili prvi konkurs zajedno, dobili smo drugu nagradu, bio je studentski konkurs. Prvu nagradu dobio neki rad koji je napravio hologram. I mi smo se mnogo iznervirali. Mi smo napravili projekat, oni su napravili hologram.
zaključak žirija bio, pa dobro, studentski je konkurs, nek se deca igraju. Međutim, mi smo uvek ozbiljno shvatali zadatke. Ja mogu da vas, pošto ste doktorirali na temu, još jedno pitanje da vas ukradem, da vam ukradem još dva minuta. Ali to me uvek zanimalo, to lukavstvo na konkursima, iskakanje. Neki tim je, kako da kažem, nađe prostor da izađe iz nekog okvira. Jest. E sad, šta vi mislite, da li u konkursu treba da postoji jasan okvir ili, mislim sad opet, znam da je teško dati kao univerzalno odgovor, različite su tipove. Nije teško, zato što postoje različite vrste konkursa. Uh-huh. Znači, ako je konkurs anketni, na primer, ili konkurs za idejno rešenje, tako nešto poluanketni, da se testira malo stručna javnost, bez obaveze za dalje izvođenje. U samom konkursnom raspisu piše da se konkurs raspisuje, da se provere mogućnosti na toj lokaciji i tako dalje. Onda imate tu slobodu i apsolutno je to uobičajeno. To se jako često dešava da konkurenti, odnosno projektanti, izlaze iz uslova konkursa, ne bili pokazali da i sam raspis konkursa možda u sebi već sadrži neki problem, neku nelogičnost i tako dalje. I to je normalno. S druge strane, kad je reč o projektnim konkursima, na primjer, evo ja ću navesti iz naše prakse, bio jedan konkurs koji smo dobili 2015. za rekonstrukciju naselja u Kraljevu koje je nastradalo u zemljotresu. I tamo je program, naravno, morao bude jako striktan i nama je drago što je program bio striktan, čak i kad je bilo ono postavljanje pitanja učesnika, mi smo pitali da žiri potvrdi da li je stvarno obavezujući taj broj stanova sa tom strukturom koja je zadata, na primjer 58 dvosobnih, 35 trosobnih i tako dalje, i da li radovi koji... Da li će biti eliminisani radovi koji ne poštuju striktno sve elemente projektnog zadatka. Dobili smo potvrdu da je tako. I ja mislim da smo mi taj konkurs dobili između ostalog zato što smo bili jedan od malobrojnih timova koji je uspeo da isprojektuje tih tačno 28, ne znam, ovih i onih. Jer ljudi su navikli kad rade konkurse da to shvataju manje više uslovno. Naprimer, konkurs za naselje Ivana Ribara, gde je u raspisu bilo traženo 1000 stanova, pobednički rad imao 750 stanova. I dakle, to je bilo onako apsolutni skandal, odijum, naročito od strane drugih učesnika koji su se potrudili da isprojektuju 1000 stanova, kao što smo bili mi, jel? Uh-huh. I nismo ništa dobili. Zaključak žirija je bio, ovaj rad je baš tako lepu proporciju ovih blokova napravio, jel? Dosta je ta proporcija bolja nego kod drugih. A ovih 250 stanova gde su? Uh-huh. Tako da, kažem, zavisi od konkursa, od konkursa do konkursa. I ja mislim da mi kao i udruženje arhitekata i naše, ostala naša esnavska tela, treba da se trudimo da nekako se izborimo za jasnije uslove kod tih svih konkursa javnih koji se raspisuju. Drugo je kad vi na neki svoj rizik učestvujete u nekom privatnom konkursu, i to smo radili, pa, bože moj, šta sad da radite? Nije bio fair konkurs na kraju, nemate kome se žalite. A potrošili sami vreme. Potrošili ste vreme, jel, sami ste to tražili, tako dalje. Možda i novac, u stvari uglavnom i novac. Ali bar kod ovih konkursa koji su raspisale javne institucije, lokalne samouprave, država i tako dalje. Mislim da nam još nedostaje malo više uređenosti, odnosno dosta više uređenosti u tom polju. Znači jasnijih pravila igre, da ne može neko da bude, da kaže ja sam bio lukav i prekršio sam tamo pola nekih stvari, a ovi su se mučili da spakuju to ovde. Onda se to nekako, što vi kažete, naglasi, pa možda još dodatno naglasiti u anketnom konkursu šta se očekuje od tima. Da. Pazite, i te takve situacije u suštini onda nam ne rade u prilog. Zato što samu instituciju konkursa kompromituju i vi imate onda često slučaj da neko ko bi trebalo da raspiše konkurs, da li je u pitanju neki grad, opština, oni kažu, ma gde ću, konkurs, evo propao mi je, ne znam, prethodni, potrošio sam i novac i vreme, ništa nismo uradili, posle u sledećim koracima u proceduri to nije moglo se realizuje i tako dalje.
Tako da nije to samo u našem interesu, u interesu arhitekata koji učestvuju u konkursu, nego uopšte u interesu celog ovaj sistema. Ako hoćemo da popravimo da taj sistem funkcioniše bolje i da se stvarno pozicija konkursa koja je jako bitna u jednom društvu, vi kad krenete da analizirate malo ove naprednije sredine, kulturološki, ekonomski, tako dalje, gde je arhitektura na nekoj boljoj poziciji, na malo višim granama, što bi se popularno reklo, nego kod nas, vi ćete vidjeti da taj arhitektonski konkurs ima određenu težinu i autoritet i ima svoju funkciju u izgradnji gradova, ako hoćete, u nekoj politici urbanoj, arhitektonskoj politici država i gradova, što je kod nas još uvek jedna bolna tačka. Mi se sa tom konkursnom praksom i sa njenim reformama već dugo borimo, dugo se borimo da reformišemo, ali ne baš uspešno i dalje. Jel konkurs treba da štiti javni interes, to je njegova uloga? Konkurs treba da štiti javni interes. Konkurs treba da štiti poziciju i važnost arhitekture, znači ulogu arhitekture u društvu. Jer vi ako propišete da za, na primjer, kao što naši zapadni susedi, nekadašnje Republike bivše Jugoslavije, Slovenci i Hrvati, imaju u svojim zakonima da sve što se finansira iz budžeta, poput škola, bolnica, vrtića i tako dalje, mora da ide na arhitektonski konkurs. Ne može da ide direktno na javnu nabavku za izvođenje, pa onda neko usput da vam ćuša neki projekat. Razumete? Kao što mi imamo slučaj, ja sam dosadna, ponavljam to kao papagaj, od pre nekoliko godina, da je grad Beograd raspisao javni tender za izvođenje za 15 vrtića, jedan javni tender, bez projekta. I da onda firma koja dobije izvođenje tih vrtića će da prilozi projekat. Pazite vi da vam izvođač radova crta projekat. Naravno neće izvođač da crta, on će da angažuje arhitekte da mu crta, ali će da crta i ono što njemu odgovara da izvede, razumete? Da. Znači, prilagođavat će projekat njegovim tehnološkim mogućnostima, njegovoj operativi, cijeni koju je dao na tenderu i tako dalje. Znači, jedan apsolutno obrnut sistem od onoga što mi, zašto mi treba da se izborimo. A mi treba da se izborimo za potpuno suprotno. Da imamo, ako je 15 vrtića, da imamo bar 10 konkursa, pa neki objedine po dva vrtića. Gde će najbolji arhitekti, evo ovi naši studenti, da učestvuju u timovima, da iskoriste ova svoja naprednija znanja iz savremenog projektovanja vrtića, da predlože najbolja savremena rešenja, pa da onda vidimo kako izvođači mogu tome da se prilagode. Razumete? Baš mi je drago da ste ovo rekli. Mislim, slažem se s vama, apsolutno je 100%. I pričali smo o tome u nekim prethodnim epizodama, pa onda ne znam kako to ljudi shvate. Zato što smo komentarisali neke konkurse koje se nedavno dešavali, ova situacija na Slavi se, po mom mišljenju, između ostalo desila i zbog toga što smo imali jedan konkurs koji je bio anketnog tipa, urađen je taj konkurs, videli smo to rešenje i onda investitor kaže, pa ja sam ispunio formu, ja sad imam konkurs i ja sad mogu tu da povećam program još 20.000 kvadrata, što se i desilo. I onda imate situaciju da tim ili odustaje, da se to daje nekom drugom. Onda se tu kasnije kao posljedica još dodatno kod nas u struci pravi neko trvenje ko je dobio, ko je izgubio. I umjesto da imamo konsenzus, što je u suštini, pričali smo ljudi sinoć o tome, da je arhitekta medijator u društvu i umjesto da on ispuni tu svoju ulogu, nekako će da izmiri sve te interese, mi na kraju napravimo problem, što kaže profesorka. Jeste, da. Pa mnogi su ti frontovi na kojima mi moramo da se borimo, a prilično smo neorganizovani. Kako bih znači, treba ima nekih pokušaja organizacije i to je sve u redu. I ti pokušaji se dosta, ta naša udruženja se dosta razlikuju i po ciljevima i po metodama, pristupu i temama i tako dalje. To je sasvim u redu. Ali mi se čini da oko ovakvih nekih stvari kao što su konkursi, stvarno moramo nađemo konsenzus. I nema tu neke prevelike pameti, samo treba da virnemo preko plota otprilike, da vidimo gde to funkcioniše bolje. A ima raznih modela, nisu svi modeli isti. Znate, i ti modeli koji smo im pominjali, Hrvatska, Slovenija, oni su u smislu organizacije konkursa u nekom smislu možda malo previše i restriktivni.
jer zatvaraju konkurse često za učešće mladih, neafirmisanih, za učešće malih biroa. I onda vi u stvari formirate jednu grupu velikih biroa koji se kandiduju po, ne znam, broju zaposlenih arhitekata, po broju ovoga, onoga, po nekim prethodnim referencama, gde su te poslove dobili na neke potpuno druge načine, razumete, u dosluhu sa nekim drugim sistemima, jel, moći, da se oni time kandiduju i da rade i te konkurse. Pa onda potisnu ove, u stvari, ograniče slobodu. Zato prostor, mislim da je dobro da postoji više vrsta konkursa, da je to apsolutno dobro i da je dobro proanalizirati više različitih praksi. Kažem, o tome bih mogla stvarno mnogo dugo da pričam, ali možemo neki, ne znam, da, posebnu temu za to da otvorimo. Da. Ne, definitivno smo ovde onako, mislim da smo je fino načeli i tek ćemo pričati, ali s obzirom da smo mi malo kasnije krenuli, preuzimam na sebe, vi morate da nas napustite, nažalost, ali mi ćemo nastaviti razgovor, ali evo, pozivam vas da dođete kod nas u studio i da pričamo o vašoj praksi i da pričamo o konkursima. Hvala. Nas ta tema uvek zanima. Hvala još jednom na pozivu, srećan rad. Navijam za vas. Prijetno. Evo ljudi, taman da iskoristimo pauzu, čuli ste sad malo ovu diskusiju. Evo, možda pre, ili ima neko pitanje? Neko pitanje vezano za ovo što smo pričali sada. Pitam profesor Koljeninu šta vi ješ, da čujemo vaš komentar na ovaj deo diskusije. Da li ste radili konkurse? Da li... Pa jesam kao student i evo sad ću sebi odmah da skočim. Ono što sam rekla da ne podržavam studentski rad tokom studija zato što smatram da onda škola na neki način ispašta, ali opet i mene je to na neki način provociralo kao studenta i ja sam radila kao student. Ali ovo ipak govorim iz perspektive profesora. Radili smo konkurse tokom studiranja sa profesorima ovog fakulteta i zaista moram da kažem da je to bilo dragoceno iskustvo. Radila sam jedan veliki izvođački projekat koji je vodio profesor Ivković, koji je predavao arhitektonske konstrukcije. To je za nas studente zaista bilo fantastično. Tako da ne smatram da vi treba potpuno da dignete ruke od toga tokom studija, ali da prosto morate da budete spremni da izbalansirate vreme da biste postigli jedno i drugo. Eto to. Inače, naravno, to su nekakve stvari koje su neosporne i koje su jako bitne za našu struku, gde vi u stvari na nekakav otvoreni način u stvari dolazite do rešenja. Pitanja od ekipe iz publike vezano za konkurse. Ste radili konkurse nekad, neko od vas? Jeste? Treba nešto da pitaš. Radi se, ne moraš ako nećeš. Pitam vas, ajde dođi sad kad si rekao da si radio konkurs, dođi, sedi, da te pitam par pitanja. Ajde, kaži na prvo koji si konkurs radio. Radio sam konkurs za fakultet primenjenih umetnosti sa profesorom Bracom Gakovićem. Sad ne znam da je trebalo da kažem, zato što smo mi predali anonimno rad, ali... Je li završen konkurs? Završen je konkurs, nismo ništa dobili u suštini, ali... Onda okay, možete. Onda možete. Onda možete. Ali je jako dobro iskustvo bilo i pošto nikad do tad nisam radio ništa slično. Aha. Ono, nisam uopšte znao kako se tako neki veliki projekat uopšte počinje na početku. I onda mi je bilo dosta nekako... Zanimljivo kao iskustvo, nešto si uspeo da prođeš što do tad nisi imao prilike da radiš, jel? Da, nisam možda, mislim, pogotovo taj početak, ja nisam znao kako tako neki kao veliki projekat se uopšte počinje, kako ja da znam koliko će meni da stane kvadrata, pošto isto bio je taj program, bilo je to raspisano koliko čega treba da ima. I krenuo si od kvadrature, u stvari, da pakuješ... Bilo je kao zacrtano... kvadratura po tim nekim sektorima koji su njima potrebni, ono, ne znam, vajari i slikari i ovo, ono. I onda smo pravili kao volumene koji predstavljaju to, tu kvadraturu, i koje smo ređali posle toga. I onda smo od toga došli do neke kao glavne volumetrije i onda smo shvatili posle kad su izašli, mislim kad su objavljeni ostali radovi, da su svi na sličan način došli do neke volumetrije, možda zato što je lokacija bila dosta ograničavajuća, ali svaki rad je imao taj neki
atrium u sredini, svi su imali sličan neki raspored tih zona, da kažem. Znači, imao si prilike u stvari da iskusiš kako su tvoje kolege razmišljale na isti zadatak, pa si malo poredio i onda si skapirao da su stvari prošli iste neke boljke koje si ti prošao, tako? Da, to se često dešava u konkursima, da zapravo odredite nešto i na prvu vam se svidi i uvek postoji, barem se meni dešavalo na početku, ta opasnost da kažem, sad ću ovo da razradim, imam lepo vremena, ali srećom imaš kolege iz tima i onda oni krenu da osporavaju tu ideju. I onda da bi ti dokazao da si u pravu, moraš da istrtaš još 6 drugih rešenja da bi na kraju dokazao da je ovo prvo u stvari bilo najbolje. Nekad ti uspe, nekad ti ne uspe, ali na kraju tim, mi to volimo da kažemo, čerečimo ga kao pile na stolu, znači raspolutimo rešenje i onako kako bi to radio žiri. Zato ne sme da ima sujete u timu, nipošto, mislim, normalno je, svi je imamo i svako želi da uradi nešto na tom konkursu, da doprinese, ali na kraju shvatiš da kad se ta ideja finišira, da ti zapravo ne možeš više da razlučiš čije je to sada, zato što je svako dao neki svoj deo. A na kraju ste ga opet nekako sistematično analizirali, baš onako kako bi, barem simulirate onako bi, kako bi to uradio žiri. Tako da, eto, super priča, hvala ti što si to podelio sa nama. Ja sam sad malo se nadovezao pa sam se raspričao. Dobro, mislim da smo prošli ovo, Maja, ti si beše rekla nešto za konkurs ili nisi sad više zaboravio? Jesam, rekla sam. Ok, dobro. Ovu temu smo, mislim, iscrpeli, mada bi o njoj stvarno moglo da se priča satima, ali mislim da smo rekli neke ključne tačke. Evo, s obzirom da pređemo na drugu temu, znači tema je li tako generalno odnos između prakse i akademije, pa me interesuje sad iz perspektive profesora, da li ste, opet možda intimno pitanje, da li ste osetili nekad da kolege iz prakse nekad onako umanjuju znanje kao nedovoljno praktično, kao previše teoretsko? Pitam vas zbog tog čuvenog jaza između teorije i prakse, kome se toliko priča, šta je to? Gde su koreni tog jaza? Da li on neophodan i da li on može nekako da se premosti? Evo, mislim da vi demonstrirate da može, ali sad mi interesuje kako vi to radite. Pa ja nemam taj utisak uopšte da tu postoji nekakav raskol i da praksa gleda na školu kao nešto što je, ajde da kažem tako, nerealno i nepraktično. Tako da ne bih rekla da je to nešto što sa čim će se oni sutradan suočiti u praksi. Ono što mislim da je na neki način važno da prosto studenti budu svesni da je naša struka izuzetno široka, ovo što je Maja već rekla, i da to podrazumeva između ostalog ne samo projektovanje, već i izvođenje radova. I to je ono što je takođe važno i na šta takođe vi trebate da imate određeni fokus, jer to je u stvari, ajde da kažem tako, kruna našeg rada. Prosto da tu vrstu posla na neki način ne izbegavate i ne smatrate da ona nije dovoljno kreativna, jer ona zaista jeste i ima puno nekakvih svojih drugih benefita koje ovaj prvi, ajde da kažem tako, proces prosto nema. Eto, to je više nešto što mislim da treba na neki način da vam se približi, čega vi treba da budete svesni. Znači, da to nisu samo ni konkursi, ni projektovanje, već čitav onaj drugi deo koji svega toga proizilazi, a koji isto tako ima svoj čar. Znači, da idu na gradilište, da se... Da, i to, naravno, naravno, naravno. Da uzma... Ja sam tako počela karijeru. Jel tako? Da. Na gradilištu baš? Da, radila sam za jedan projektantski biro koji je imao i nadzor na gradilištu. Mi smo i projektovali, investitor, izvođač je bila ista firma, mi smo imali projektantski nadzor. Tako da sam odmah onako bačena u vatru i na neki način trebala to da pratim. Vi kao projektantski nadzor nemate baš takve velike ingerencije, ali ipak morate da pratite kako se stvar odvija. I to je nešto što je takođe dragoceno iskustvo i što je takođe
nešto što treba proći. Uh-huh. A kako ste uspevali u početku, s obzirom da ste bili tako mladi i još žena na gradilištu, kako ste uspevali da uspostavite autoritet? Meni nekad sa dva metra teško to ide. Pa da vam kažem, imala sam jedan fantastičan uzor na gradilištu, zato što je šefica gradilišta bila žena, koja je zaista bila onako autoritativna i nekakva ličnost koju su bez pogovora slušali, iako je iza nje išao čitav niz drugih muških osoba koji su bili po rangu viši, ali ona je tu zaista bila neprikosnovena. Prosto je umela. Tako da i to je jedno iskustvo koje je onako bilo za mene vrlo interesantno. Pa znate kako, prosto treba i ta vrsta rada da vam bude na neki način interesantna, da je volite i da u tome nalazite neki izazov. I mislim da dosta studenata u stvari to otkrije tek kad se nađe u toj situaciji da baš bukvalno takvu vrstu posla mora da obavlja. Ne shvatajući u stvari da i tu leži nekakva lepota našeg posla. Eto, prosto to. Tako da ne treba toga bežati. To je nešto što nam na neki način sleduje ukoliko želite da ispratite i taj svoj objekat do kraja i da on zaista kvalitetno izgleda. Da to ne bude samo crtež na papiru, već da zaista bude ono što ste vi želeli na način kako vi to želite. Pa ako se to je pitanje jaza između teorije i prakse odnosi na, ne znam tačno na koji segment bi se zapravo odnosio, ali evo sad mogu da probam da nagađam. Naprimjer, da možda postoji nekakav određen jaz, ne znam ni da li bismo to nazvali jaz, ali između nečega što recimo sada gledamo, naprimjer nekakav master projekat studenta, ne znam, prve ili druge godine, ili recimo evo sad imamo izložbu završnih master radova i onda vidimo sasvim različite projekte, različite pristupe, metodologije, prezentacije, makete, nešto što potencijalno može da liči kao da se pitamo da li sad pripada arhitekturi ili ne. Ali to sve vrlo direktno pripada arhitekturi. Mislim, hoću da kažem samo da u stvari sve to što se radi na fakultetu, posebno ono što se radi u nekom periodu master studija, jeste u stvari sada jedno fino brušenje nekakvih sposobnosti za koje se pretpostavlja da su studenti već nekako naučili na osnovnim studijama. E sad, baš zato što smo pričali o nekoj širini arhitekture, čini mi se da je dosta važno da studenti probaju sva svoja znanja i umeća i razumevanja i tumačenja arhitekture da prošire do maksimalnih svojih kapaciteta. Pa sad, bilo kroz projektovanje, bilo kroz neki potencijalni dodir sa praksom, bilo kroz različite predmete koje imaju priliku da biraju, da slušaju, da vide i da u stvari u tom smislu nema nekog posebnog jaza. Zato što to šta može da provocira ili da bude važno za nekakav projektantski proces, čak i ako pričamo o tome da vi dobijete kasnije nekakvu gotovu narudžbinu nekog posla, neko vam traži da sad nešto uradite, znači vi ćete imati jedan određen projektantski zadatak, ali šta je to što vi unosite u taj projekat, odnosno šta je ono, mislim što je rekao kolega, od čega počinjemo i šta je to što je neki začetak ili neka ideja, jeste u stvari vrlo široko u nekom opsegu našeg znanja, interesovanja i svega onoga kako mi uopšte kao arhitekte nekako čitamo i percipiramo život okolo. Mm-hmm. I u tom smislu, ako to tumačimo kao teoriju, mislim onda to više nije nikakva teorija. To je prosto nekakav život koji mi moramo da probamo da razumemo da bismo ga implementirali u projekte koje crtamo i koje na kraju treba i da se izvedu, jel? Da, to je ovako zanimljiv paradoks da se o tome dosta priča u našoj praksi, da kažemo. Meni je to bila česta tema razgovora, sad šta to sad znači, ovi kao imaju neki tamo teoretičari, a onda ovi imaju neki praktičari, a meni se činilo isto kao i vama da tu ne može tako jasno da se to podeli, zato što ti na kraju se baviš nečim vrlo abstraktnim, a to je prostor. I sad to je uvod za moje sljedeće pitanje, a to je za mene, ajde da kažemo, nešto što je bila sinteza teorije i prakse je bio studio projekat. To je spoj zapravo
nekog apstraktnog načina promišljanja, širokog načina promišljanja na početku i onda u jednom ograničenom vremenskom periodu pokušaje da se sad to stisne i da se sad usmeri u nešto vrlo konkretno opipljivo, makar to na kraju bila linija i na papiru, ali mi, s obzirom da znamo da čitamo taj jezik, za nas je to nešto vrlo realno. To nemojte nikada zaboraviti da linija nije nikad samo linija, koliko god da ona šarena, ona nešto predstavlja u prostoru. Ajde da probamo sad, ima tu dosta studenta koji tek upisuju fakultet, bila je tu neka gimnazijalka juče, ne mogu sad da se setim da li je tu danas. Nije, da objasnimo. Ali, da objasnite šta je taj studio projektor. Da. Pa to je onako predmet na koji smo mi svi izuzetno ponosni i smatramo da je to kruna i da kažem tako rada u okviru ovog našeg departmana. Evo i za one koji tek počinju da studiraju, da objasnim. Znači, na prve dve godine vi stičete nekakva opšta znanja iz arhitektonskih konstrukcija 1, 2, 3, 4, koje su i teorijska i praktična, jer se provežbavaju kroz dva mala studija, jedan na prvoj, jedan na drugoj godini. A u trećoj godini, u prvom semestru, imamo taj predmet koji se sada zove razvoj projekta, nekad je bio studio projekat, pa verovatno kolega po tome i pamti, gde u stvari treba sada na jednom višem nivou da primenite sva ta stečena znanja. Šta to znači? To znači, predmet je osmišljen tako da vi u prvom periodu, prvih pet nedelja, radite idejno rešenje i to je upravo ono što smo malo prepričali, jedna forma konkursa. Znači, radite individualno idejno rešenje, zadatak je obično nekakav objekat koji je administrativne namene ili, znači, ne stanovanje, ne stambeni. Imate ograničeno vreme za koje treba da date svoje lično rešenje. Posle te nedelje crteži se prezentuju, vi prikazujete svoj rad, ocenjuju se. Faktički to je jedna forma konkursa i oko tih najboljih radova okupljaju se grupe, timovi koje sada zajedno rade na tom nekakvom izvođačkom delu. I to je onako vrlo interesantno i pokazalo se zaista kroz vreme da je izuzetno kvalitetno iz prostog razloga što prvo osetite i taj rad u timu sa nekakvim autorom koji vam tu na određeni način stoji iznad glave i vrlo je zahtevan. Vi ste tu projektant ili autor u zavisnosti od toga kako ste se pokazali u prvom ovom delu. I sad u stvari simulirate rad u praksi. Vi sami znate da jednostavno vi samo nekakav projekat manjeg obima možete sami da izvedete. Svi ovi malo veći projekti zahtevaju tako timski rad i to je upravo ono što radite na tom predmetu. Nekada je to odlično, studenti se divno spoje, sve funkcioniše savršeno, nekada baš i nije. I mi imamo čitav niz nekakvih smešnih situacija, mislim, koje su se dešavale tokom silnih godina, koliko sam ja ovde, a to je da je, na primjer, i autor jedan put bio izbačen iz tima ili bio previše zahtjevan. Do toga da je dolazilo do svađa, raskola, raspadanja timova i tako dalje, ali opet i to je nešto što vi na neki način treba da naučite i u školi. I da umete da se prilagođavate, i da umete da se izborite za svoju ideju, i da umete da se na neki način nametnete. I da je to takođe nešto što je vrlo korisno za vas i za nekakvo dalje vaše usavršavanje u praksi. I sad, naravno, u tom drugom delu radi se razrada projekta, jedan deo izvođačkog projekta, gde sad vi, na osnovu onog što ste stekli u prethodne dve godine, treba na neki način da iskoraknete iz tih tipskih rešenja koje ste imali na konstrukcijama i da sada nadogradite i da na osnovu tih znanja koje imate date nekakvo kreativno rešenje. I to je upravo ono što je kvalitet ovog projekta. Znači, ne zadržava se to samo u ovoj prvoj fazi, već i u fazi razrade vi morate da date sve od sebe zaista da bi taj projekat bio kvalitetan. U smislu da taj kreativni proces se nastavlja i kroz izradu detalja, gde vi sada možete i da unapredite to svoje rešenje, ali možete, Boga mi, da ga unazadite. Tako da, znači, to je nešto što je takođe jedna odlična, odlična vežba. Na kraju ispit rezultuje jednim projektom koji sadrži elemente izvođačkog projekta, osnove, preseke, izglede, detalje, tehnički opis, što je takođe važno na neki način proći, deo specifikacije elemenata, nemamo vremena da radimo sve, a drugo, mi u timu radimo i sa statičarima, gde vi sada i taj deo na neki način obrađujete, radite jedan, ne možete opet ceo objekat jer je veliki obično po dimenzijama, pa radite jedan segment, razrađujete, radite statiku i tako dalje, do nekakvih detalja
armature. Tako da se kompletira taj jedan proces i projektantski, a posle i taj proces, ajde kažem tako, izradi izvođačkog projekta. I mislim da je to izuzetno značajno. Jeste da taj rad u timu, to je SP2, ali tako, studio projekta 2. To je bio studio projekta 2, sad se zove razvoj projekta 03, ali to je u suštini potpuno ista stvar i kako bih rekla, to je samo kroz vreme na neki način usavršavano, onako malo modifikovano, što je, ali ipak minimalno, jer se pokazalo prosto da je to dobra stvar i da studenti jako dobro odgovaraju na taj predmet, da im je to interesantno, da im je zabavno, da prosto mogu da se izraze, da mogu da primene ono što su naučili, da shvate u stvari da to nisu sad više oni detalji samo koje ste vi učili na AK1, 2, 3, 4, pa vam baš mora tako, već da vi tu imate čitav jedan kreativni proces da dođete do nekog ispravnog rešenja i do nekog kvalitetnog rešenja. Ja uvek kažem studentima, evo u ponedeljak kreće razvoj projekta, i uvek im kažem da je jako važna ta prva faza, ali i ova druga faza. Jer prosto, ukoliko vi tu ne uspete da zadržite tu svoju kreativnu ideju koju ste inicirali u idejnom delu, i ako se ona izgubi ovde kroz razradu, vi ste onda jednostavno niste završili posao kako treba. Niste uspeli da u sebi, ajde da kažem tako, odnegujete to do kraja, da budete iskreni prema svom projektu i da jednostavno se potrudite da to zaista do kraja bude tako kako želite. Tako da mislim da je to jedan onako vrlo kvalitetan predmet i imam utisak da studenti naprave veliki iskorak u tom semestru, prosto od onoga sa čim kreću, do onoga sa čim završavaju, da je to jednostavno onako veliki, veliki korak. Da, sad ovo kad ste rekli sprovođenje ideje, pričali smo i mi sinoć na radionici, ako se sećate, o Milena Ivanović vam je pričala o komunikaciji. Imali smo čitavu radionicu inače na temu komunikacije i toga šta je tim u odnosu na grupu i tako dalje. I pokušali smo nekako iz prakse da im prenesemo to iskustvo da ti u stvari kroz ceo projekat pokušaš da odbraniš arhitekturu na neki način od instalacija, od konstrukcije, od svega što se dešava na svim tim silnim izmenama i svaku liniju moraš da kontrolišeš njihovu, da kažem, od drugih kolega, ali na kraju to što ti radiš apsolutno niko ne razume zašto to mora baš tako. Što ja ne mogu da mrdnem malo ovaj plafon sa dole, šta fali? Ne, to je samo 20 cm. A ne kapira u stvari koliko, koje to posljedice kasnije ima neke druge stvari. Tako da, rad u timu je definitivno nešto se meni najviše dopadalo na SP2 i to jeste jedan od omiljenih mojih studio projekata, a još jedan omiljeni studio projekat je bio kod Maja Dragišić na masteru. Imao sam privilegiju i zadovoljstvo da budem na tom studiju. Znam šta je mene mučilo na tom studiju, ali ajde sad da pitam vas šta generalno muči studente najviše na tom studiju projektu. Šta je tu najveći izazov? Sad mi dođe da ga pitam šta ga muči. Evo, reći ću na kraju, ajde, da sad ne pričam previše. Šta muči studente na master studijima? Da, pa na studiju projektu, muče ih verovatno razne stvari. E sad, studio projekat, mislim, nevezano samo za master, vezano i za osnovne studije, jeste nekako centralna tema, u stvari, bavljenja arhitekturom. E sad, nadovezala bi se možda samo na ovu konstataciju da oko odbrane projekta od raznih napadača sa strane, da biste branili sopstveni projekat, odnosno ono šta vam je centralna tema i ideja nekog projekta, mislim, morali biste prvo da znate šta je ono od čega ne odustajete. E sad, zato što ne možete braniti stvari tek onako. Morate sami da budete vrlo jasni i precizni u toj odbrani. Odnosno da znate da šta je ono od čega ne odustajete, šta je to što čini tu centralnu temu, šta su bočne stvari koje možda mogu i da podlegnu nekim izmenama, a da ta centralna tema i dalje ostane ono što jeste. U tom smislu je ta vrsta projektantskog procesa koja se bazira na nekoj metodologiji gde vi počinjete projekat od pravljenja te centralne teme, pa razvoja te teme, pa pravljenja samog projekta, jeste u stvari jedna vrsta simulacije nekakvog zaista projektantskog procesa koji će vas na kraju čekati nekako i u praksi.
E sad, šta studente muči u tom celom procesu? Ja bih rekla različite teme i mislim, master projekti su već, to ono što smo malo pre pomenuli, to je već jedan nivo studija koji podrazumeva da se bavite pre svega ozbiljnim, malo kompleksnim tipologijama, često i kompleksnim temama, gde se traži da ta inicijalna misao, kad kaže misao, ona nije jedna, na kraju vi na nekom master završnom radu napišete celu tezu o toj vašoj misli. Znači, traži se jedna vrsta razrade i razumevanja te ideje do jednog određenog nivoa. E sad, zavisi naravno od sklonosti svakog od studenta, zavisi od toga kakav mu je projektantski pristup, zato što se bez obzira na metodologije koje mi prolazimo u različitim studijima, kod različitih profesora, različitih saradnika i tako dalje, čini mi se da svaki student na jedan određen način pravi neku sopstvenu metodologiju projekta. E sad, kako se u toj metodologiji sopstvenoj nekako student snalazi u odnosu na nekakvu zadatu temu, u odnosu na nekakav zadati tematski okvir, u odnosu na lokaciju, u odnosu na ono što je zadatak, to je sad vrlo individualna stvar. Tako da, mislim, moram priznati da je bilo verovatno, eto to, te godine rada u studiju, svih mogućih scenarija. Znači, od toga da neko, ne znam, iz prve ispuca puno ideja i da onda tu stane, da se muči sa početnom fazom i da na kraju ima fantastičan projekat, da sve teče onako potpuno jasno, linearno, da ima neke uspone. Mislim, ali to je projektantski proces. E sad, ono što je isto dosta važno jeste da studenti shvate da je rad na studiju projektu možda samo jedan u nizu projekata koji će u svom životu uraditi. I da to takođe je nešto što će se vrlo verovatno dešavati u praksi. Jer imate u praksi prosto situaciju u kojima dobijete nekakav projektni zadatak i sednete i nešto uradite neverovatno lako. Prosto vam je sve nekako jasno. Da. I ceo taj mali puzzle se sklopi vrlo brzo. Imate projektne zadatke sa kojima se mučite i nikad niste, mislim, nekako vam je potpuno jasno da nešto sve vreme tu nije u redu. Tako da to su, vrlo je taj studio projekat vrlo blizak simulaciji nekako prakse i muke koje dolaze sa studijom projektom su, mislim, vrlo slične u suštini. Tako da. Da, ali ovo što ste rekli, u stvari razvijenje sopstvene metodologije, to je zapravo baš onako dobra, rekao bih, možda i definicija, ono srž studio projekta. Mene, pitali ste sad vi mene šta je mene mučilo tu. Pa ne, tako je bio uvod. Tako. Da. Da, retoričko možda pitanje. Ali pričao sam to sinoć i sa studentima. Moment kada ti nešto tu istražuješ, radiš i onda u jednom momentu moraš da sedneš za sto i sad od svega toga da proizvedeš nešto. Mislim, taj korak nije bilo stvar da sam bio lenj i da nisam hteo, nego me shvatio sam vremenom da me užasno plašio na neki način, ali ja to nisam osvestio u tom momentu. Tako da mislim da je samo važno da sednete za sto i da krenete i da porodite tu ideju, bukvalno, jer kako god da ona izađe na papiru, vremenom ćete možda shvatiti, ko što se meni desilo, da sam posle mesec dana promenio totalno tu neku formu koju sam napravio i taj neki prostor kako sam ga postavio. Pomogli su mi, bio je profesor Lojanica na tom studiju, tako da iskobeljat ćete se nekako. Naravno da studio projekat nosi određeni broj SPV bodova, on je na fakultetu jedan od, kako da kažem, kruna svih nekako predmeta, jel tako? Pa dobro, da, svako ko upiše fakultet pa mu nije jasno šta tačno treba da radi i čime da se bavi, onda nekako pogleda te bodove pa onda mu odjednom postane jasno šta je centralna tema, mislim, tako da u tom smislu je relativno jasno zaključiti šta je kao nekako centralni taj projekat. Ali da, mislim, samo vezano za tu, postoji jedna određena, čini mi se, drama oko, nekada smo to zvali kao problem belog papira. Mislim, to sad možda više nije problem crnog ekrana. Sad je crnog ekrana, da. Ali
da, nema tu nekako posebnih saveta, osim što mi vrlo sasvim često nekako u studiju, kad vidimo da studenti malo im nekako stagniraju u nekoj fazi početka, pokušavamo da objasnimo samo da u stvari se to vrlo lako prevazilazi sa 10 pokušaja. Mm-hmm. Barem, na primer. I onda, u stvari, tu nema nikakve... Jer ta velika drama oko tog belog papira, crnog ekrana, mislim se zapravo pravi u nekoj fazi koja je možda potpuno nerealna. Odnosno, nerealna je utoliko zato što projektantski proces zapravo nikada nije neko proviđenje. Mislim, sad se probudite pa nacrtate najfantastičniju kuću koju je svet video. Nije nikad to, niti će ikada biti. Je samo jedan dugotrajni proces rada na nečemu i mislim da je dosta važno za studente da probaju, da provežbaju jednu vrstu samokritičnosti, zato što je to nešto što im može samo doprineti, čini mi se, u bavljenju tom profesijom, a to je taj trenutak, profesor Lojanice voleo to da kaže, da se ne zaljubite u sobstveno rešenje. Mm-hmm. To je ta definicija. Odnosno, da možete posle izvesnog vremena da napravite određenu distancu u odnosu na sobstveni rad. To nije lako. Mislim, to moramo svi da priznamo, nije uopšte lako, ali se takođe vežba. I dosta je važno. Mislim, važno je za kvalitet na kraju projekta koji radite. Jeste, možete da se odvojite prosto. A onda se desi da često čuješ, promenio mi je, šta mi je menjao? Da. Kao da ti je profesor nešto promenio. Mislim, ne moraš da promeniš na kraju krajeva, možeš da odbraniš taj stav. Ali da, dosta je bitna ta distanca. U stvari je važan taj kontinuitet delovanja. Znači, taj proces je u stvari najvažniji. Neodustajanje od procesa i onda samo rešenje po sebi dolazi. Ali sam htela da kažem jednu drugu stvar. Jednu suprotnost u odnosu na ovo što je Maja pričala o tom zaljubljivanju u projekat. Mi opet imamo i problem na našim predmetima sa odustajanjem od svojih nekakvih ideala zarad nekakvog jednostavnijeg razrešavanja ovog konstruktivnog dela. Aha. Tako da i to je nešto o čemu treba da na neki način razmišljate. Gde se vrlo lako te neke inicijalne ideje koje su na idejnom rešenju date napuštaju zarad te nekakve razrade za koju misle da će biti jednostavnije ako je pojednostave onako do maksimuma. E sad, ja kroz dugi niz godina koliko ovde radim sam uvek insistirala na tome da ono što si zamislio moraš da sprovedeš do kraja. Ti možeš da kroz vreme sagledaš da je to loše, da ima boljih rešenja, to da. Ali nekakvo ono prosto uprošćavanje i dizanje ruku od tog neke svoje ideje, prosto to nekako mi nikad nije odgovaralo. Zato što je to suština projektovanja, mislim, prosto da to nešto što želite umete na neki način da realizujete kroz sve faze projektovanja. Eto, prosto. Či bi mogli da zaključimo da je u stvari arhitektura proces od namere, znači od inicijalne namere do onog zadnjeg detalja i zadnjeg kamena koji si ugradio i rešio na gradilištu s majstorom. Eto, to je onako lep zaključak ove teme. Ja imam još jedno pitanje za kraj, ali ajde čekaj da vidim da li neko od studenata hoće da se uključi nešto vezano za studio projekat ili vam je sve apsolutno jasno. Ko, je li ima neko ovde da sad upisuje fakultet ili ste svi na masteru, na osnovnim studijama? Da, ja sam shvatila da su... Pa je li vam išta? Ajde, dođi. Moram malo da te... Da li si, i sad iz ove naše priče, da li si imala priliku bilo kada za vreme svog nekog školovanja, možda su to bile neke vannastavne aktivnosti, ali da se susretneš sa tako nekim procesom kao ovaj sad o kome smo mi pričali? Pa ja sam jednom, pošto tokom priprema za sam fakultet, smo imali, jel to da kažem, mini projekat da napravimo svoj monogram i napravimo logo i da napravimo primenjeni logo. Tako da to je bio sam proces prvo pravljena monograma, pa onda i maketa i biranja materijala i otprilike kao neki mini projekat, da kažem, ali mislim nije mi prestalo baš toliki problem jer
Jesi radila sama ili u timu? Pa sama, sama. Jesi imala... Sam si i trebao da radiš, tako da to je. Okay. Ali jesi imala problem belog papira, crnog ekrana? Pa ja sam na početku, ali pa ne mislim da je bio neki težak zadatak, tako da nije... Nema sad da i ne treba da smislim sama cijelu ideju, nego monogram od početnih slova svog imena i prezimena napravim, otprilike neki znak i tako da nije neka nauka, da kažem sad. Dobro, dobro. Lepo, znači prošla si i kako ti deluje ovo sad, hoćeš se snaći na studiju projektu, šta misliš kad kreneš? Pa imam ja još do studija projekta, tako da Dobro, super, hvala ti. Evo imamo još jednu sudinkinju moju koja je upravo odvežbala razvoj projekta. Pa nije možda loše da čujete iskustva, eto iz prve ruke kako je to izgledalo. Pošto je imala vrlo jedno zahtevno rješenje. Evo samo da završim. Drago mi je što sam imala priliku konačno da čujem o tome šta je studija, jer sam upisala fakultet bez da sam dobila detaljno objašnjenje. Ali drago mi je što je to ono što sam mislila da jeste, zato što sam imala priliku da se sretnem sa nečim sličnim. Naprimjer, Petnica Design Seminar je prilično rađen po tom programu, a ja sam 4 godine bila polaznica, tako da sam prilično upoznata sa metodologijom i mnogo mi je drago što ću tokom studija imati priliku da se na nekom kompleksnijem nivou bavim svime time. Je li to bio rad u timu ili individualno? Uvek je grupni rad. I kakve su to radionice, možeš malo vam pojasniš, što u Petnici si rekla, ali tako? Kakve su radionice u pitanju, šta ste radili tamo? Pa, uglavnom, svaka radionica imala neki sličan tok. Uvek imamo nešto što se zove finalni projekat, što je LTE studija, ali do tog finalnog rješenja dolazi se kroz niz različitih radionica. Nešto su konstante kao što su recimo mood board ili istraživanje preko linija, neka osjećanja. Zavisi od toga koliko je konkretno to što radimo. Naprimjer, prošle godine je finalni projekat na letnjem seminaru bio časopis, pa smo se bavili tipografijom, a ove godine je bila arhitektura tema, tako da smo pravili kućice za ptice. I onda svako je dobio drugačiju lokaciju i uglavnom smo se bavili rješavanjem problema. Ja sam, na primjer, pravila, odnosno moja grupa, se bavila golubovima. I time što su oni generalno kao vrsta degenerisani da, što se tiče pravila kućica i ispadaju im jaje iz gnezda i onda je to bio problem kojim smo se bavili. Zanimljivo. A šta, ajde sad ovako kao neki savjet za ljude koji možda hoće da se prijave radionicu ili nisu nikad bili na radionici. Šta je stvar u kojoj si najviše uživala, da tako kažem? Kako bi sad ti nekog posavjetovala, zašto se prijavi na radionicu, kako bi ga motivisala? Pa atmosfera je neverovatna. Jednostavno, dizajn seminar kao takav, ne mogu da govorim za celu stanicu, ali kod nas je, to je 7 dana apsolutne imersije u taj svet. Svaki put kad odem, to mi je najboljih 2 nedelje godine dok sam na tom seminaru. Saradnici i rukovodioci su fenomenalni. Ima ih kako s ovog arhitektonskog fakulteta, tako i sa drugih fakulteta u Srbiji. I svi su izuzetno posvećeni. Što se tiče polaznika, svake godine, pošto dizajn seminar, za razliku od drugih seminara, ne deli se na stare i nove polaznike, nego smo svi zajedno. I onda mi koji smo prošli kroz više godina, utičemo na mlađe i inspirišemo ih da se vrate i da napreduju. Bravo. Svaka čast. Znači, da ova radionica sinoć bila delotvorna, svaka čast. Pričate super. Neko je još hteo nešto da pita, da kaže? Aha, profesorka Ljilja je prozvao, ajde pa morate sad, profesorka Ljilja je rekla... Da prenese svoje iskustva, pošto imala je jako kompleksno rješenje, pa eto kako je to delovalo. Ajde, predstavi se, kaži na kom si bila studio projektu, koja si godina, eto čisto daš kontekst malo ljudima koji slušaju. Zdravo, ja sam Lana Trajković i ja sam loša sa šiframa, ali to je studio projekat... Razvoj projekta u prvom semestru treće godine. I kao što se tiče sadržaja i kao nekog možda čak i tog i fizičkog i mentalnog napora, mislim da je to što se tiče čitavih
ono, osnovni studij je možda najteži, najzahtevniji studiju, zato što podrazumeva zapravo razradu čitavog projekta od idejnog rešenja do svih neophodnih priloga dokumentacije. Praktično se na neki način simulira deo svih priloga i rada u praksi, da kažem tako. I mi smo imali, moja grupa je imala poprilično teško rešenje da razradi i mučile smo muku sa tim. Jeste odustali od tog rešenja? Pa nismo. Mislim da je u jednu ruku to bilo i zbog podsticaja profesorke, zato što ona nekako težila da mi u globalu kao sala imamo kvalitetna rešenja. I nekako princip je bio da se u grupi zapravo može da izabere najkvalitetnije i najkompleksnije rešenje za razradu. I nekako mislim da onda zapravo kao produkt čitave naše sale zapravo bio jako dobar. I mislim da su ocene čak to ispratile, opravdavale. Profesorka nas je onako dosta pritiskala kako bismo izvukli maksimum i sebe i samih rešenja, ideja do kojih smo došli. A su vas ti timovi ostali, kako ste pratili što oni rade, ili su vas motivisali da zapnete i vi još više? Kao atmosfera u sali. Pa kao atmosfera u sali, kao vidiš njegov projekat tu, ovaj će da pokida, pa sad moram i ja malo da nasicim. Pa jeste, zato što nekako, prosto to je, ne bih rekla da je to taj mob mentality, ali nekako kada si okružen ljudima koji se puno trude, to tebe prosto podstiče da ne bi kaskao za njima. Recimo na studiju iz urbanizma je bila prošle, odnosno druge godine, drugi semestar, smo imali recimo istu sličnu situaciju gde sam ja bila u grupi koja zapravo, u sali koje zapravo su ljudi samostalno, bez ikakve, ali bukvalno bez ikakvog podsticaja kao profesora se kao ono, upali u petu brzinu već prvog. A zar nije to poenta zapravo da ne treba profesor da te gura i kao da te nekom manipulacijom tera da nešto radiš? Da se slažeš? Slažem se, ali nekako moj lični stav, iako smo na visokoobrazovne institucije, da profesori ipak imaju i neku ulogu pedagoga i da moraju da budu vrlo marljivi sa njihovim radom i odnosom prema studentima. Mislim, naravno, kažem, ipak svi smo mi zvanično odrasli, ali mislim da nekako, mislim da postoji taj nekako, ok, naravno, kolege te puno podstiču, kolege su uvek ta ono, prva pomoć, zapravo tvoj support sistem na fakultetu, ljudi koji te ono, zapravo pomognu ti da izguraš tu noć nespavanja, taj projekat, taj neki kolokvijum, šta već, ali profesori su tu nekako jako bitni, jer zbog svog iskustva oni možda mogu da prepoznaju zapravo gde mi zapinjemo, a koje stvari nam recimo dobro idu. I onda oni ako su dovoljno, da kažemo, voljni i zainteresovani da nam ukažu to na način koji je nama razumljiv, mislim da to puno može da znači studentima. Mislim, ja kroz svoj život se uvek nekako sjećam svih tih, ono i u srednjoj, i u osnovi svih tih ljudi i profesora koji su bili prosto i jako dobri pedagozi, kao vrlo, mislim, naravno i student tu mora da uzvrati, kao, ali nekako uvek cenim ljude koji se trude. Naravno, zato što ako vidiš da ti neko posvećuje vreme, onda si ti spreman isto da mu uzvratiš tom merom, je li tako? Da. Nekako, to je onako povratna sprega. Znači, ja sam se recimo i dešavalo mi se da se nađem na studiju gde se ne ukapiram totalno sa profesorom, a profesor možda nije taj tip da te onako vuče. I onda sam recimo, ja nekad imala i te rezultate koji su onako malo osrednji, ali Dobro, to je sve deo studija i na kraju, mislim i meni se to dešavalo, to je, moraš tako i tako ćeš sutra i na poslu, znaš, neće ti uvek odgovarati taj neki nadređeni, pa moraš da nađeš neki kanal kako da iskomuniciraš to s njim. E, ali hvala ti, super si pričala. Dobro, mi polako bi mogli da... A, ima još jedno pitanje. O, ne, sorry, ajmo još. Pitanje s profesoricom
Maju, budući da nam je ona iz prakse. Čekaj, ajde, predstavi se koja godina, šta, kako. Matija Vujović, danas sam upisao master akademske studije arhitekture. Imam pitanje za profesoricu Maju, budući da nam dolazi iz prakse. Imali smo skoro prijemni ispit koji je simulirao nekako neki mikro projekat, urbanizam, detalji i razrada samog stanovanja. Pitanje je da li možete da nam kažete kako je moguće da mi projektovali u gradu ili u nekim manje atraktivnim sredinama, mi dobijamo neke urbanističke uslove koji su izuzetno depresivni kada ih pročitamo, sa određenjem građevinske linije, regulacione linije, BRGP, indeksa i milion nekih stvari posle kojih nemate volju za životom, a ne za projektovanjem. I kako da mi tu, kako možemo ugraditi svoj koncept u to rješenje, a ispoštovati svu regulativu i sve te zahtjeve tih uslova. Da, to je pitanje kako da zavolim informaciju o lokaciji koju jednom dobijem. Može tako se kaže. Da. Informacija o lokaciji, sad, ako pričamo o različitim, ja pričam sada nešto potpuno, mislim, vezano za praksu, ako pričamo o uslovima koje vi dobijate kao nekakve uslovnosti koje stižu sa određenom lokacijom koju radite, su potekli iz urbanističkih planova višeg reda. Hoću da kažem da vi kada dobijete nekakve određene uslove, bilo da se oni odnose na zauzetost, indeks izgrađenosti, neophodne kvadrature, maksimalne kvadrature, spratnosti i tako dalje, oni nisu nešto što stiže kao, eto tako, proizvoljna volja nekoga ko je imao susret sa tom lokacijom. Znači, oni dolaze kao rezultat, trebalo bi, znači praktično, da dolaze kao rezultat jednog mnogo šireg, većeg i dubljeg urbanističkog promišljanja koje podrazumeva bavljenje gradom, odnosno ili barem sredinom u kojoj vi kao arhitekta nastupate. I u tom smislu zapravo postoji jedna ideja, uslovno rečeno, višeg reda koja kaže, ok, za ovo područje, na primer, se planira nešto u budućnosti. E sad, da bi cele zone ili cijeli delovi gradova se razvijali na neki određen način, mora da postoji jedna određena regulativa. U tom smislu je potpuno jasno da neka vrsta, mislim, možemo mi to da sad shvatimo kao neka vrsta ograničavanja neke naše slobode, mada mislim, nisam sigurna da arhitektura ima pravo na tu slobodu, jer arhitektura radi za nekog korisnika. Mislim, to je onako, ajde da kažemo, neka elementarna razlika između nekih umetničkih disciplina. Znači, mi imamo zapravo korisnika uvek za kog se nešto radi. E, to promišljanje kroz neke planove i kroz urbanizam zapravo i kroz planove višeg reda i tako dalje, jeste u stvari jedna vrsta promišljanja o generalnoj sredini u kojoj se nešto dešava ili u kojoj mi živimo i koju konzumiramo na određeni način. I u tom smislu mi se čini da značaj i važnost urbanizma i propisivanja pravilnih i dobrih urbanističkih planova za život u jednoj urbanoj sredini je nekako od ključne važnosti. Mislim, hoću da kažem da mi se čini nekada da čak to koliko negativno ili pozitivno jedan urbanistički plan može da deluje na jednu određenu zajednicu, je čak neuporedivo u odnosu na to koliko sama arhitektura može da bude loša ili dobra. Odnosno, da je tu veliko polje delovanja. E sad, prosto, kroz tu vrstu promišljenja se onda automatski definišu i neke vrste ograničenja. Odnosno, možemo sada ih shvatimo i kao ograničenja, ali one su samo pravila ponašanja. Zato što mi nastupamo u sredini, nastupamo u zajednici. To je kolektivno, to je zajedničko. To nije grad samo moj, mislim, prosto. E, i da bismo nastupali u nekom kolektivu, mi ipak moramo da imamo neka određena pravila ponašanja. I ta vrsta propisa
koliko god možda bila restriktivna za neke naše potencijalne ideje, je ipak tu da u stvari reguliše pravila ponašanja u prostoru, u gradu. Velika veština leži u tome da u čitanju tih pravila arhitekta nalazi rešenje. U tom smislu, sad, ako bismo se vratili na ono pitanje konkursne prakse, mislim i konkursna praksa isto podlaže istim tim u suštini pravilima. Osim ono što je Grozdana pomenula, ako nije nešto vrlo anketno, slobodno i tako dalje, gde vi zapravo ispitujete neke određene mogućnosti za neku lokaciju. Ali u suštini vi imate bukvalno to, pravila ponašanja u jednom određenom prostoru i onda kao arhitekta odgovarate na ta pravila ponašanja. Mislim da gotovo nikada, čak ne mogu da se setim ni, mislim, ima situacija u kojima se susrećete sa nekakvim parametrima ili nekim uslovnostima iz planova koji možda nisu baš sasvim logični. Ili, evo sad vrlo konkretno iz prakse, mislim, dešava mi se, na primjer, da se susrećem sa propisanim uslovima iz planova koji su tačno se oseti da su napravljeni za neku buduću situaciju, za neku daleku buduću situaciju i da u stvari u trenutku potencijalne izgradnje još uvek ne postoji taj prostorni okvir. Sad govorimo o nekakvim prigradskim lokacijama koje još uvek nemaju zadovoljene neke uslove da bi funkcionisali onako kako je nekim planom predviđeno. S druge strane, jasno je da od nekog mora da se počne i tako dalje. E sad, vi takođe imate i puno faza u projektu kroz koje projekat prolazi, od urbanističkog projekta koji propisuje i testira te uslove koji su dati nekakvim planom, pa onda idejnim rešenjem i tako dalje i tako dalje. Tako da, mislim, ja to zaista ne bih nikada tumačila kao neki ograničavajući faktor. Tumačila bih uvek kao prosto zadata pravila. Ono što mi se čini da je mnogo veći nedostatak jeste možda nekakav manjak konkursne prakse koja uzima u obzir nekakve anketne lokacije, gde bi eventualno kroz neka rešenja arhitekte davale nekakve iskorake u odnosu na ono što regulativa kao takva govori u praksi. Ali u odnosu na nekakve sasvim regularne lokacije sa kojima se susrećemo, koje možda nisu sad nekog centralnog značaja za život grada, čini mi se da sve ostalo nekako ide nekim svojim određenim tokom, u smislu da svako rešenje zapravo može da odgovori na neke uslove gradnje. Mislim, sad mogli bismo i o tome da pričamo dugo, zato što su to sad pitanja koje su vrlo stručno vezane za praksu, vezane su, na primjer, konkretno za izgradnju u Beogradu, za nekakve probleme parcelacije, sitnih parcela i tako dalje, ali, mislim, čini mi se da sve ono što je negde propisano, u stvari jeste samo nekakav putokaz. Mislim, to je na kraju projektni zadatak. Da, kreativnost je tvoja sposobnost da daš odgovor na taj zadatak, ta ograničenja ili pravila igre. Mislim, evo, možeš to da posmatraš i kao sport. Da li možeš da igraš košarku ako ne postoje sve one linije na terenu i onaj koš? Znači, mi igramo svi istu igru, imamo pravila ponašanja na tom terenu, šta jeste, šta nije koš, šta sme, šta ne sme se radi, šta je faul, šta nije faul, ali na kraju neki su bolji u toj igri, je li tako? Znači, ti nađeš načina da, u tome se vidi zapravo i na kraju krajeva i kreativnost i doprinos struci. Da li imamo još neko pitanje? Ne, to je to za danas. Pa ajde, ja bih možda još ovako da nekako lepo zaokružimo i da zatvorimo emisiju, odnosno podcast i radionicu. Neki savet možda za buduće studente, pošto nas oni slušaju, ili za ove, ajde, jedno pitanje može da bude za Maju, savet za one koji tek upisuju ili koji studiraju, a možda su sad, kolebeju se, šta bi dalje i da li su se odlučili za pravi put, šta bi bio savet za studente, a Ljiljanu bi pitao šta je savet za one koji sad izlaze na tržište.
Savjet za studente koji su... Koji se razmišljaju da li bi ili ne bi. Pa, ajde, generalno za nastavak, savjet za studente za nastavak nekih studija, evo sad ovi ljudi koji upisuju master, šta biste ih posavjetovali, ajde, s obzirom na vaše iskustvo i sve te neke probleme, zato sam vas pitao koji su sad to, s čim se oni muče. Kako da oni što lakše i što kvalitetnije, ajde, možda nije pitanje kako što lakše, ali kako što kvalitetnije da iskoriste svoje vreme? Sad, taj time management studentski je vrlo jedna škakljiva kategorija. Ja opet kažem, ne, teško da može da postoji neko univerzalno pravilo, ne može da postoji ni neki univerzalni savet. Veliko je pitanje šta svako od studenta nalazi na fakultetu, koje je to znanje, koje su to discipline, koje su to veštine, koje je vrsto interesovanja uopšte fakultet razvija kod svakog od studenta. Mislim, kroz sve ove godine na fakultetu zaista smo imali, čini mi se, svi prilike da se susretnemo sa najrazličitijim vrstama interesovanja koje studenti arhitekture pokazuju. I sad, neke od tih trasa idu negde ka praksi, idu ka tim delovima struke i verovatno da bih te studente onda nekako bi posavetovala da se oprobaju. Možda da iskoriste vreme da shvate šta, da istraže još malo dublje šta ih zapravo zanima. Mislim, o tome smo sinoć imali jedan baš onako dugačak razgovor. Ti upisuješ, jel tako, sada master, pa si se razmišljala koji smer da odeš. Da li je urbanizam, da li je projektovanje. Pa smo nekako razgovarali o tome da to zapravo i nije tolika velika stvar. Da li ćeš ti po znacima navoda pogrešiti, jer u suštini ne možeš baš ni toliko da pogrešiš. Osim ako ti nije baš kristalno jasno, pa si iz nekog bizarnog razloga, da bi lakše prošao ili misliš da bi lakše prošao odabrao nešto drugo. Da li studenti jednostavno treba da iskristališ u sebi, da iskoriste vreme na faksu, da jednostavno shvate šta ih zanima, da iskoriste to vreme da istražuju ili nekako da se pripremaju za tu čuvenu praksu? Može. Pa ja mislim da treba prvo da iskoriste ovo vreme na fakultetu, moram prvo na to da se vratim, zato što je to uzročno posledično. Da iskoriste ovo vreme maksimalno, da prosto na neki način akumuliraju sva potrebna znanja. Da iskoriste resurse kojim se nude. Jer to ipak nije jedan dugački vremenski period, a vrlo je značajan za kompletan vaš profesionalni život posle. I to je ono vreme koje treba jednostavno da bude posvećeno učenju, istraživanju, na neki način preispitivanju sebe. Korišćenju resursa, korišćenju nas, korišćenju onoga što vam se nudi, a nudi vam se puno toga. I dosta je raznoliko. I kroz to u stvari vi ćete se na neki način pripremiti za praksu i smatram da posle svega tog nekakvog procesa koji ste pošteno prošli, gde ste se zaista založili maksimalno, vi prosto ne možete da imate problema u praksi. I to je nešto što samo sleduje kao nekakav logičan završetak. Mislim da treba da se fokusirate da sve iskoristite maksimalno. Eto, to je nekakva moja suština i nekakva moja poruka. Evo još jedno pitanje iz publike. Mogu samo da se ubacim i da postavim pitanje, a šta mislite, to jest, da li možete da date neki savjet studentima koji eventualno razmišljaju da ostanu na fakultetu, da se bave studentima, mislim, da nastave kroz neke... Kroz, kao akademsku karijeru, kao doktorski studij. Na taj način, kao asistenti, već sadašnji demonstratori i to, kakvi su vaši neki savjeti, ili, mislim, verujem da ste i vi prošli kroz to, tako da... Yes. Možda neki Poznate lični... kako, mislim, ja radim taj posao, ja smatram da je ovo najljepši posao na svetu, zaista. Iz prostog razloga što ste na nekako, na izvoru nekih, na izvoru mladosti, okruženi ste idejama novim, jednostavno radite posao koji zaista i da nam ne plate, trebalo bi da radimo. Tako da, ako imate nekakve afinitete tog tipa i ako želite da se dalje usavršavate, naravno da su doktorske studije nešto gde vi možete da nađete odgovor na to. Šta se postavlja kao nekakav problem prilikom upisivanja doktorskih studija, to je taj nekakav nedostatak prakse, koji vam je vrlo značajan i za naučni rad.
Znači, vrlo teško vi možete iz škole gde ste radili na jedan određeni način da iskoraknete bez ikakvih iskustava drugih i da sad sednete i napišete doktorsku tezu. Prosto to je onako jedan potpuno drugi proces. I zahteva nekakva promišljenja, ipak nekakva iskustva da biste došli do te prave neke realizacije. E sad, uslovljenost je takva da vi ukoliko hoćete da radite na fakultetu morate da upišete doktorske studije i na neki način to vam predstavlja nekakav sled dešavanja posle master studija, ali smatram da taj nekakav iskorak u praksu u tom periodu može da bude vrlo, vrlo kvalitetan za vaš dalji nastavak rada na doktorskom. Pa ja sad mogu da kažem nešto potpuno iz svog ličnog iskustva, a to je da sam ja zapravo, prosto, praksa je bila prvi izbor. I moj put u praksi je bio vrlo nekako čak i jasan i pomogao je da se zapravo opredelim za upisivanje doktorskih studija. Hoću da kažem da čak mislim da to upisivanje doktorskih studija bi se desilo i nevezano za angažovanje u nastavi. Da. Čak nekako nisu te dve stvari, tako mislim, one jesu vezane, ali recimo u mom slučaju mislim da bi se to desilo čak i da ja nisam ostala angažovana u nastavi. To prosto nekako, ali se tema, interesovanje i ono čim sam se ja bavila kasnije kroz istraživanje, u stvari je bilo mnogo više vezano za praksu. I u tom smislu čini mi se isto da je dosta važno da postoji jedan neko akumulirano iskustvo na osnovu kog biste mogli da znate šta je zaista to što vas zanima. Teško da vi posle master studija ili ne znam, završene pete godine integrisani sve jedno imate tu jasnu predstavu šta je to što vas zanima. Tako da čini mi se i da je to generalno ta ideja o nekako to da li ću pogrešiti, da li neću pogrešiti, da li ovako. Mislim, možda je to sve i preterano na jedan određen način. Mislim, ne možete da pogrešite. Realno. Vi ste sada nekako u nekoj fazi života kad prosto samo treba da probate. Da isprobavate. I onda ćete se zapravo, čini mi se, kačiti za neke stvari koje prirodno vas više zanimaju ili ne zanimaju. I onda će to otvoriti neka sledeća vrata ka nečemu. Tako da, mislim, moje angažovanje u nastavi je došlo duboko negde iz prakse u suštini. I, mislim, s druge strane, vrlo mi je drago što je to tako, da. Tako da, mislim, da to, probajte. Mislim, probajte prosto sve. Eto, sa tim ćemo završiti današnji podcast. Hvala vam što ste se odazvali pozivu studenata, pre svega, onda i našem pozivu iz tima, kreativnog tima Sfere. Bilo je zaista zadovoljstvo. Ja bih samo na kraju da se zahvalim i Arhitektonskom fakultetu, i profesorki Kseni Lalović i Denu Todoroviću, i našim sponzorima iz kompanije Groe, Alumil i Graphisoft. Toliko za danas. Ovo je prvi podcast na fakultetu, tako da očekujte ih, bit će ih još dva. Sledeći gosti su profesorka Marija Maruna i Danijela Milovanović-Rodić i imamo jednog specijalnog gosta koga sad neću da otkrivam, ali pratite na društvenim mrežama pa ćete saznati. To je to, hvala puno i vidimo se za ne znam koliko, za par dana, dve nedelje. Ćao!